Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Zovem se Aleksa Pešić. Imam 11 godina. I želja mi je da postanem kuvar kad porastem. Ovde imamo sir i jaja, ovde je testo, tu je brašno, ovde je oklagija, ovde je mast. Znam musaku, znam pasu da skuvam, sve znam. Aleksa sve, može sve da bude, ali nemam uslovi. On je i fudbal igrao, ali treba se plaća svaki mesec. Bio je na folklor, sad ide u hor i društvene i ima ga za sve. Zovem se Nemanja Pešić. Imam 16 godina. Srednja škola Grdelica. Ja i muž smo 20 godina u braku. Ali mnogo smo teško živeli. Bili su dani kad su mi deca trpela gladno. Išla sam i nosila sam na žene i drva da bi mi dali nešto da bi oni pojeli. Moja deca su zadovoljna da imaju samo hleb. Koliko puta nismo imali šta da jedemo i to me najviše boli. Tata ima sezonski posao, jedino preko leta i to je to. Ovako, on je završio za automehaničara, ali nigde nije zapošten. I s brata idu tako seču drva. To samo leti. Zimi ništa. U suštini nemam ništa. Mnogo nedostatka ima u našem životu. Pogotovo deci, meni ne treba ništa. Teo bi deci da pružim više, ali nisam u situaciji. Radio sam u Jug Express, ali nažalost firma se rasturila, otišla. Drugi posao nema. Pitao sam na par mesta, ali uslovi su nikakvi za posao. Tako. Ustanemo koliko puta ja i suprug zimi. Nemamo ni, da za decu hranu. Idemo da radimo drva. Da, gde ima. Gde nas pozovu. Mene žene zovu me da čistim u stanovi, da bi uzela neki dinar, da imaju... Da ga prehrani. Ponekad tako leti ako treba da se ređe u drva ili ovo, krenemo i mi svi. Ili da subacuju ili sve to, krenemo i mi. Sad kad je zima, nikako, znači, mnogo teško stvarno. Ja sam snalažljiva. Ne mogu da gledam decu da trpu gladni ili da ne budu oprani. I perem ručno. Ali trudim se da mi ne budu deca, ako živu u ovakvu prostoriju, ali da ne budu prljavi. I bar s neke strane da budu zadovoljni. Sad ćemo malo da premažemo dozgo.
imam nadu da će nekada bude bolje, sad. Stvarno ne znam. Prozori ne diktuju, vrata ne diktuju. Ništa ne diktuje, kako treba. Ta zgrada je stara, ja mislim, 60 godina. To nije zamenjeno nikad. U kući hvali sve. Sve je to staro dotrajalo. Ja to sam nikako ne mogu da obnovim, da sredim. Kupatilo nije dobro. Kanalizacija nije dobra. Stolar je stara i vuče se sve strane, duva. Dosta su napaćeni, namučeni. Deca kao deca vrlo vredna. Nemaju osnovne stvari kao što ostala deca imaju. Pate za mnogo čim. Žele ono što druga deca žele, imaju. Ne znam, imam neku nadu da, da ćemo da uspemo nekad. Kad bi došla Tamara, to bi značilo svima nama, a pogotovo deci. Jer to bi ostalo njima. Ako bude došla, ja ću da budem zahvalna na svemu. Ako ne, onda ništa. A ja sam došla. Dobro jutro. Ajde da se pakujete. Ajde da se pakujete. Imate puno stvari i morat ćemo da napravimo mnogo dobru strategiju. Drugare da pozoveš, komšije, neke. Ej! Zovi Dugačkoga! Dugačkoga zovi! Što više ljudi nam treba? Najgora će nam biti kuhinja. Tu ima najviše džidža. Da vas upoznam, ovo su moji majstori. Dođi, Milice. Jao, ne znam da li sme da vidi zeca, dođi, Mica. Dođi, Mica. Dođi. Jao, pa kakav ti je to zec? Čupavi.
i da postavimo druge. Da proverimo, da vidimo u suštini da li će da... Dobar dan. O, čao. Ćao, čao. Zapušen nam je vodovod. Slivnik. Slivnik. Pa s obzirom da je prizemlje, to je stalno visoko prizemlje, nije nam dug put, tako da mislim da možemo da nađemo... Sad će van čalba da razbije i da vidi da li je do slivnik, da li do neke cevi. Ako je do cevi, da pustimo da... Pa dobro, svakako nije dalek put do cevi. Da. Tako je li ovde ostaje kupatilo? Ostaje kupatilo, izbacili smo kadu, ubacujemo tuš kabinu da malo proširimo. On kao onaj vic, izbacili smo. A gde si ti bio kad smo ubacili, izbacili? Pa, ja ću da budem kada ubacujemo. Dobro, ovde... E, ovo je izvorno u ovom stanu bila kuhinja. Da vidi se po pločici. Po vinilu. E, oni su, vjerojatno, pošto ih su brojna porodica, ovo već napravili da im bude spavaća soba. Ja ne znam iskreno da ti kažem ko je ovde spava. Oni su spavali u obe sobe. U obe ja sobe, ali ih ima dosta. Tako da im je trebala spavaća soba i ostaće spavaća soba. Prosto. Za koga? Za dečake i povremeno devojčicu kad im je deda tu. Imamo sad ono... Aha, dobro. Pola, pola. Dobro. Da, deda je mnogo dugo u toku godine u Beogradu. Aha. Tako da ona suštinski može da ima... Ona i deda zapravo dele sobu. Da, biće više njena nego dedina. Dobro, ovde? E, ovde je dnevni boravak i trpezarija, pošto je najveća prostorija u stanu. Dobro. Tako će i ostati, to im je centar okupljanja i sve dobro. Ostalo. Dobro. I mama i tata tu mogu da spavaju. Tu, da. Dobro. Imaju problem vlage. To je ozbiljan problem ovde. I svuda je. Vidiš kako je to. Nije ni krečeno dosta dugo ovo. Da, tu su bile tapete. Ja ovo nisam videla. A tapete su tu bile. Da, ja sam ih sad sa momcima. Ogulili smo. Sad ja isto, pa mogu ja da... E, a ovde? E, ovde je bila kuhinja. I ovde nam je generalno najveća promjena u stanu. Jer za ovako mali stan, ovo je prevelika kuhinja. Pa sam mislio da ovde stavimo zid. Dobre. I da napravimo tu polu sobu sa kuhinjom koja će biti ugaona odavde. Aha, kuhinja i tamo dnevna trpezarija, ovde sobica. Znači, trpezarijski sto pravo na pravac kuhinje, mislim da je to sasvim okej. Okay. Vodovod i kanalizacija su prvi zadaci našeg vodoinstalatera, a Aleksandar u minuti ubira nove sanitarije. Kadu će zameniti tuš kabinom kako bi bolje iskoristili skučeni prostor. Bojler će takođe biti adekvatne veličine, kao i model toaletne šolje. Vidi šta sam htela da ti kažem. Ovaj srednji sin je strašno talentovan stolar. Aha, mislim, pravi on neke kućice za ptice tu u dvorištu, svašta nešto, znači, ali dobro. Uči se. Bi mogao da napravi nešto za svoju sobu sad. Prvo za sebe, pa ako bude dobro, da pravi za druge. Naprimer, šta bi mogao od komadnog nameštaja, pa naprimer, da ga vodim? Ne pravi sad baš orman ili radni sto, ajde da krenemo od nečeg što je malo jednostavnije, da ga probamo, kako bi rekli. Dobro. Pa ajde polica iznad radnog stola. Za knjige, za diskove, tako nešto. Aha. Dobar dan. Jeste li došli? Kako ste? Ćao. Ćao. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Zdravo. Zdravo, Sale. Zatvarajte, molim vas, prozore. Smrzo smo se. Mi čekamo pingvini. Odma. Skidati prozori i vrata u stanovima koji gledaju na obe strane zgrade, pogotovo u zimskim mesecima, vrlo je naporno za sve koje u njima treba da radi. Zato ekipa iz Hrama 032 u najkraćem mogućem roku rešava nivo temperature za nekoliko sati. Ovo je neki moj uži izbor dezena za ovaj stan, jer je stan jako mali, pa sam mislio da budu neke pastelnije boje. Niste radili sa ovim proizvodom ranije, jel da? Nismo. Genijalna stvar.
Razmutili ste s vodom, jel da? Jesmo. Ovo sa vodom? Da, da, da. Dobro. Ništa, bukvalno kad se premaže jedna ruka, treba da se suši 4 sata. Idealno je oko 20 stepeni, taman nam je to. To nije neka velika temperatura, da kažeš. Zatvorili smo sada, tako da je i ovde relativno toplo. I to će da bude super. Jo, gde sam ja bila, majko Mila, ne mogu sebi da, uopšte ne mogu sebi da dođem. Jel imate vi strah od visine? Da bi mogli da radite na onim visokim zgradama? Nemamo trenutnu sliku da ti pokažemo gde sam ja bio. Gde sam? I gde sam stajao. Na cevu od 6 metra kucam lamperiju gore. On me sliku. Znači, stojim na jednoj nozi i kucam lamperiju. Pa jeste, imamo ga sada, znam. Neki sad će da me zezu i gde je slika, gde je slika da im pokažem. Ja ne mogu da shvatim uopšte. Ne, to je samo u glavi iskustvo. Pa strah od visine je prirodan strah. Da. To je u redu. Ali se oslobodiš vremenom. Ja sam imao i on, mi smo, inače znate da radimo i fasade. I u početku smo i svi mi imali problem sa visinom. Ali godina, dve, tri, onda se čovjek oslobodi. Mada kažu da nikad ne valja da se potpuno oslobodiš. Treba uvek da postoji neka doza straha. Mala doza, tako. Ja onda ljude ne mogu shvatiti. Posebno one u dizelicama. Em, onaj mali prostor, em si na onom jednom koroda, em, ono, ne mogu da shvatim uopšte. Jugica, je li ovo od našeg kupatila? Jeste, jeste. Dobro, i sad tu hidroizolaciju rešavamo? Tamo je već odrađena. Tamo je odrađena. I to više neće da pusta ovde. Sad ćemo da uzmemo, sad ću Božu da pozovem da on sanira ovo, da iskrpi tako žargonski rečeno. Pa ćemo da saniramo, okričit ćemo to i ovu coklu dole da dovedemo u neko... Jeste, zato što vidim da ovaj prvi sprat, drugi sprat nemaju, vidiš. Sve je okej, samo su oni imali problem sa kupatilom, tako da zbog toga se to i desilo. Da i malo sredimo i ulaz. Da. Znaš gde smo? Mislim, gde sam te dovela? Znam. A znaš? Znam. Znaš ovog čoveka? Znam. Eto, divno. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, čika, dragi? Dobro. Ja sam vam dovela, kao što ste vi znali njega, tako on kaže, meni znam gde si me dovela. E, da li bih hteo ti da te čika, dragi, malo poduči da budeš pravi stolar? Volao bih, tako. Ima dva sina velika koja su već postali majstori. Kad god hoćeš... Možeš da dođeš ovde u radionicu da radiš. Mi smo vama već zadali jedan zadatak početni. Da napravite policu za tvoju sobu i za... Neću ja kažem tvoju sobu. Za sobu u kojoj ćete boraviti ti, sestra i mlađi brat. Da to bude poličica jedno metar puta 70. Nema problema. Otprilike. Može. A vama mašti na volju. Draga Gabriela, ovo je Aleksandar Đikić, moj jako dobar prijatelj, ali ono što je još važnije jeste da je on jedan stvarno od najboljih i najpoznatijih, ja volim da kažem, make-up umetnika. I ja sam ga zamolila da ovde dođe, da ti prenese svoje znanje i da za par dana u toku ove nedelje tebi da u nekom smislu zanat u ruke. Prvi model ću biti ja. Ovo mi je omiljeni deo emisije. E, sad, izgleda kao da se Tamara ovako rodila, ali već smo stavili Tamari ten. Tako da ćemo sad početi samo od posle tena i primera kao pripreme, da počnemo od malo korektora. Ne moraš ga uvek stavljati preko celog podešaka, ali je korektor uvek težak. Uzmeš debelu četku i lepo okrećiš Tamaru da se ne sija. Super će vama biti ovde, vidim ja već. Ne znam kako da pobegnem s onog gradilišta. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli, dobrodošla Aleksa. Jako mi je drago što si ti danas naš gost, ali sam ja čula neke lepe stvari o tebi i ujedno tvoju želju, koju mi je Tamara rekla, da želiš da postaneš učenik naše škole. No. Bravo, Aleksa, još jedan. No. I još jedan. No. I još jedan. No. Bravo, Aleksa. Dobro, da li bi želeo ti sad da nama otpevaš neku duhovnu kompoziciju? Neki segment, malo. Može. Oj, nedeljo, najsvetli dane, tvoji zraci od smrti nas brane, tvoja priča o naš dane lepi, veru snaži, a nadeždu krepi. Šta nam je zaključak, profesorka? Ja bih preporučila da on upiše neki instrument koji želi i da se školuje kod nas i da... Pa da onda samo pa nastavi onda u solo pevanje. Da, da nastavi kad se kako muzički... Kako ti se čini? Lepo. Temelji crkve Presvete Bogorodice datiraju još iz 4. veka. Prema predanju, temelje su postavili car Konstantin i carica Milica, kome se upravo na tom mestu prikazao Bog rečima: "Ovde počiva moj krst i njime pobeđuj." Manastir je u narodu veoma cenjen i poštovan. Zbog velikog broja iseljenja veruje se da je čudotvoren. Upravo iz tog razloga veliki broj vernika ga posećuje tokom godine. Danas o ovom manastiru brine samo jedna monahinja, Mati Paraskeva. Dobro, Aleksa, jedan dan ti si odlučio tako da sedneš i da mi napišeš pismo. Da. Baš onako, gledao si emisije i... Da. Rukom si pisao. Da. Šta te mučilo najviše? Pa, sramota me kad je rođendan moj, da dovedem drugare u stan, da slavimo zajedno i bar da imam jedan deo, što imaju i oni. Pa i zato sam vam poslao to pismo. A koja je tebi bila najveća muka u stanu? Pa sve. Sve zajedno ovako, da. Kada oduzmeš i sabereš? Da. Dobro, šta ćete da pamtite? Sve. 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 Najprvo vas. Mi to što smo doživeli i preživeli, želeli bi to svakom da se desi. Ne, takve ne. Lepe stvari. A dobro, jel pričate između sebe, pošto vidim da ste svi jako bliski? Razmišljate verovatno kako će kuća da vam izgleda, ali mene zanima drugo nešto. Kako će vama život da izgleda posle? Posle nas. Mnogo bolje. Mnogo drugačiji. Drugačiji život će da bude. Jer imaš utisak kad uđeš u nešto lepo, već što te okružuje, da je već onda automatski i sve drugo lepo. Pa da. Dobar dan. Dobar dan. Aleksa, dođi da ti kažem nešto. Kažem, jel' sam ja ovdje došla da pravim neki kolač? Ja kažem, jao, kako si pogodio? Slušaj, ovo je najbolji restoran koji ja znam u ovom kraju.
I od ovih devojaka zaista možeš nešto novo da naučiš. Ovde sam probala najlepšu tortu od maline, koju mislim da ćeš da se oduševiš kada budeš video prvo kako izgleda, a drugo kada budeš probao. I tamo da naučiš nešto novo. Ja mislim da je gotovo. Saška, kako si snašao? Super, naš gazda je posmatrao njega dok je radio i rekao je da možeš da dođeš na praksu kad budeš krenuo u školu. I naravno tvoja sestra isto, može sledećeg leta da počne da radi. Hvala. Nemoj da ih kažeš. Neću. Ja sam rekla njima da je tvoja sestra isto super kuvarica, to je iznenađenje, nego ćemo to da kažemo zajedno na useljenju. Može. Dobroveče. Ja mislim da ste umorni i takođe gladni, ja sam napravio pizzu. Svaka čas, jel lično? Da. Si ti majstor ili? Sve. Slušaj, razvlačio je kore. O, no lično. To je banica sa sirom i spanaćem, videš. Svaka čas, svaka čas. I još je topla. Jeste, osjeća. Šta ćemo to mi da pojedemo brzo? Koji stan što rešavamo brzo? Nemoj da miriš. Neću. Sve je u redu? Jeste. Mi moramo na još jedno mesto. Samo Ćao, Jugo. Vidimo se. Dobar dan. Dobar Izvinite, dan. Molim vas što kasnimo. Aleks i ja smo imali pun dan, ali smo zato doneli nešto da nam oprostite. Je, i da onda vi nastavite sa probom. Pogledaj kakva ti je proba, Milina, jedna, jedini si dečak. Jel biste vi htjela nešto slatko da probate? Naravno. Na Vlasini smo pravili. Može? Može. Mala pauza pa da onda nastavite. Dobro. Je li lepa torta? Odlična. Odlična. I ova je simpun. Simpun. I to je ta što ide nadole. Znači. A ova što ide u zid je Baltik. Baltik.
A koja ima šanse da se manje zapuši? Ova. Ova što ide nadol? Direktno na odvod. A znate vas dvojica kad je izmišljena WC šolja? U ovako modernijem obliku da voda ide? Ne znam. E, pa znala sam, zato sam ja pitala internet. Neki Sir John Harrington 1596. godine je napravio sistem da se obavi nužda sedeći i da se kroz neki ventil pusti voda. Da. I jedna od prvih WC šolja je napravljena za kraljicu Elizabetu I. Za tog majstora kažu da je jedini majstor. Eto, vidiš. Se uplašio sada. Voliš konje? Da. Aleksa je izrazio želju da nauči da jaše. Jedino gde smo to mogli da odradimo ovde u Leskovcu je na hipodromu kod vas. Da. I evo, mi smo ti sad spremili jednog konja zahvaljujući Nikoli. Nikola, ajte malo, raskravite ga da proba, barem da se popne. Jel ti se nekad peo? Ne. E, pa premijera. Daćeš mi nogu ovako, a ovom odskočiš. Hoćemo? Može. Idemo ovaki. Lepo? Da. Nikola, kažite mi, Leskovački hipodrom je poznat po tome što se otvorio posle Beogradskog, jel tako? Kad? 1924. godine je osnovan hipodrom. Uh-huh. Na drugoj lokaciji grada je bio, a ovde je od 1933. I koliko imate konja sada, trkačkih? 32, od toga imamo 15 koji su za stazu, za trke, ostalo je priplodni. Dragi Aleksa, ja sam u pomoć pozvala dva moja stara druga, Arsena i Dušana. Zato što ovde još uvek ne postoji zvanično škola jahanja, ne. Ali ste vi voljni da pomognete. Kako? Tako je. Ja ispred organizacije Zooplanet poklanjamo školu jahanja u Nišu. Kad god je u prilici može da dođe kod nas i naravno mi ćemo mu pružiti sva potrebna znanja vezana za osnovnu obuku škole jahanja, a takođe i Arsen može da ponudi isto to. A gde je Arsenova škola? Iste usluge, iste ponude važi sa naše strane, a naša škola jahanja je na Vlasinskom jezeru. Kad god bude u prilici, kad god bude mnogo. Imaš gradsku liniju i za Vlasinu i za Niš. Šta ti više bude odgovaralo ili posle muzičke škole ovde. Kad nemaš vremena za put, tu je Leskovac. Jest. Hvala vam. Nova porodica, stari problem. Jako mala kvadratura i imamo tri generacije. Da, nije nešto što se nije dešavalo u prošlosti, ali smo uvek to lepo rešavali. Nadam se da ćemo i ovog puta. Kada smo razmatrali o nameštaju upravo za ovu porodicu, negde jesmo
su odlučili možda za Hane. A sa dezenima kako su? I raspoloživi dezeni su vrlo pristupačni i mogu da se lako kombinuju u radu. Uklopljivi su sa ostalim, pa mislim da će to biti dobro rešenje. 4 dezene je raspoloživo, tako da... Dobro. Tako. Nema organizacije, pola posla. Znate kad bi oni ovo izneli? Za 2 sata. Hvala, momci, puno. Formice, vidimo se, idem ja svojim putem. Pa se vidimo popodne. Ćao! Dragi, vi lepo, ja ću ovo da spustim ovde, a vi odnesite u dnevnu da pokažemo arhitekti. Da pređemo na tamo, mislim da je to sasvim okej. E, to ćemo odmah u kuhinju. Samo polako, uspoje malo. E, čao, čao. Ćao. Stigus. Ovaj... Hladno je, pa sam rešio malo da... Neka. Nemanje ni drugovi nam pomažu. Dobro. Štedim vas ove nedelje zato što ima mladih. Ne znam dokle ćemo da imamo tu pomoć. Nadam se zauvek. Nama vredi. Ne znam samo da li da odmah skinemo ovaj karton. Ajde ovde, pošto je najšire, pa ćemo tu da skinemo karton. Ajde, momci, polako. Malo je tesno, ali dobro. Dobro. Snaći ćemo se nekako. Pa dobro, ovo je jedan od najmanjih stanova koji smo radili. Šta sad da radimo? Ništa. Ništa, spustite momci ovde, pa ćemo da... I tu lepo to otvorimo. E, momci, da vidimo. Da upoznate do majstora isto lepog, ali za drvo. Opa, super. Šta kažete za policu? Odlično. A gde dođe ta polica? E, ta polica dođe u onu tamo, dečju sobu. A u dečju sobu, vam, da je okačimo. Vidi kako je lepo. Mnogo lepo. Koje je to drvo? I lepo obrađene. Koje je to drvo, dragi? Lipa. Lipa, znao si. Znao, Alek. A ne znate da zasučete rukave? Marinel, čije je to ime? Rumunsko. Rumunsko? Imaš ti plave krvi u sebi, pošto si beo tako svetao, ko ja? Mislim, ko ja? Verovatno. Ja isto mislim da imam nešto, ali neće da mi kažu. E, slušaj, ima ženu, dete? Imam. Znam. Ili praviš palačinke kući? Po, potrudim se. Pite, nešto tako slatko? Pa, palačinke. Imamo divnu porodicu, imamo jednog malog slatkog Aleksu koji mnogo voli da pravi slatko. I ajmo da mu mi uzmemo... nisam u životu videla ovoliki džem. Zašto, to je dobro? To sam, pa super. E, ovako velike, velika pakovanja džema, šećera, brašna, može? Može. Ulja, ajmo ovde, sve ćemo ovde da uzmemo. Thank you.
Evo, svakala sam ti sve ovo što si koristila i još nešto. Sve one skripte što sam ti crtao, notes da upisuješ mlade mature, nadam se da ćeš se razvaliti od posla. Već kad si njih ovde vidiš kako si ih sredila, fantastično. Spremne za useljenje. Da, ona je, bre, trofi. Jeste. Ima pomagača. Mama će biti najlepša mama u grdelici. I mama ima vodootpornu maskaru, tako da može da plače sad na useljenju, koga god hoće, slobodno. Bitno data da nema, tako je. Đile, puno ti hvala. Hvala. Jel smo spremni? Hvala. Ti si zadovoljna? Prezadovoljna. Bravo. Idemo. Uživajte. Sa srećom. Hvala. Vidite kako vam je lep hodnik sad. Da. Yes, da. Izvolite. Hvala. Hvala. Wow. Da li nam se ovo dešava isto? Stvarno prelepo. Sad ne možemo svi ni da uđemo. Ne moram. Ali ne moramo, vidi se sve. Vidi se. Jel da? Ali prelepo je sve. Ovo je sigurno naša soba. Jeste. Naša soba. Da vidiš kako vam je lepo. Prelepo. Savršeno. Prelepo je. Prelepo je sve. Ne mogu reći. Ej, ali vidi kako se polica uklopila. Mnogo, da. Odlično. Svi ste toliko talentovani, svako za nešto. Deca su vam divna, svako ima neki svoj poseban talent. Sa Nemanjom smo najmanje pričali, Nemanju smo najmanje otkrivali, zato što u suštini ti najviše konkretno radiš sa tatom, ali je veliki talent da bude stolar. Zaista. I rekao ti je, dragi, znaš da je očkolovo dva sina, i sinovi su te pozdravili, rekli, zaista, kad god hoće, posebno preko zime, kad nema posla, idi na praksu. Zaradi dinar preko zime i nauči zanat. Pogledajte kako se lepo uklopilo polica uz nameštaj. Svaka ti čast. Prelepo. Kako je? Prelepo. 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 Savršeno. Nismo mogli ni da sanjamo. E, pazite ovako. Nešto smo pokušali da uradimo od vašeg stana. Bili smo ograničeni kvadraturom, tako da nismo baš mogli da napravimo mnogo veći nego što jeste. I nismo mogli mnogo da menjamo prostorije. Ali jednu jesmo malo promenili. Pa vidimo na što je... Da prođe sestra sad malo. Ajde, ti nisi prva ulazila nigde. Savrš. Tu smo napravili ovaj kutak za tebe, da možeš da se osamiš. Wow. Jo. Da ne padneš u nesu. Kako je? Znao sam. Prelepo. Znao sam da mogu ono da mi to. Stvarno prelepo. Savršeno. Kako vam se sviđa dnevnik boravak? Predivno. Prelepo. Šta imam da vam dam? Imam da vam dam... Dođi, Aleksa. Ovde vam je... Daj ovo roditeljima. Tu su vam razni još pokloni. Izvolite. Od našeg prijatelja Dunav osiguranja. Osiguran vam je stan. Eto. Na razne elementarne nepogode i nezgode koje mogu da vam se dese. Tako da ne brinete, da mirno spavate. To je najvažnije.
Samo jedna Tamara i ekipa. Ma nije, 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 nije. Jeste. Meni je bitno da vam se sve sviđa. Svi ste odlični. Usrećili ste mi. Jeste, cela ekipa. Cela ekipa, svi. Nikad neće da vas zaboravim. Ko je najsrećnija porodica? Pešići! Pešići sada! Pešići, da! Opsaša, opsaša, Janaša. Ova kuća bogata. 500 kila dukata. Zakomac manine. Čutu raki. Da se društvo napije. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.